Za band Istanbul Night, kao i za muzičara violončelistu Ronija Berah u protekli period, pa proteklih više od mesec dana bilo je više nego interesantno. Dosta se toga izdešavalo u njihovom muzičkom životu. Evo, najsvežije, pre nekoliko dana objavili su i novi spot za pesmu, da ne pogrešim, Consuegra, je li tako? Da, rećemo, čućemo i šta znači to na španskom. Dobrodošao, Roni, u Vikendicu. Hvala. Evo, posle duže vremena opet je naš dragi gost i uvek ima lepog povoda kada ti dođeš. Jeste. Počet ćemo sa spotom. Dobro. Nadam se da ćete pustiti, da će i gledalci da vide. Naravno, pa to jeste ideja, da. Jeste. Opet je nastao praktično montaža, ali da posljednji deo spota je urađen kod vas ovde na televiziji. Ćao, Šone. Pozdrav, Šone. Praktično, moram da te ispravim, to je u stvari jezik ladino. To je jezik, naravno, koji je nastao iz španskog, ali koji koriste, sad već u jako maloj meri, nažalost, ali koriste sefardski Jevreji. Tako da je to jedna tradicionalna pesma, koja u stvari u celom nazivu se zove Poco mi das la mi consuegra. I znači, malo si mi dala tašta, odnosno ja sam je to samo skratio na tašta. Stvarno, onda se neči u tašta. Tašta, da, jedna komična, jedan komičan tekst za pesmu. I kao što sam rekao, je tradicionalna, najverovatnije nastala u Španiji i sad putem onih putešestvija koje smo pričali nekada, u suštini se to je sad tradicija da se izvede u celom basenu Mediterana ta pesma. I sad ovo je onako naše neko viđenje. Pa što sam htela da kažem, koliko je teško to vizualizovati, jel tako, kroz video spot, to što ti sviraš i doživiš kroz tu pesmu, e sad adekvatno to predstaviti pod uslovima u kojima naravno to možeš u Srbiji. Jeste, slažem se. Zato sam nekako, zmišljajući baš o tome, onda krenuo saradnju sa različitim balerinama. I uopšte sa baletom, spajajući sa baletom, sa igrom. Pa dobro, nisi niti naivan, da. Uglavnom, eto, spajajući sa baletom, mislim da ta muzika može da dobije neku drugu dimenziju. Baš što se tiče tog prikazivanja putem videospota i uopšte tog medija. Meni se dopada, sad će si prošlog spota da ste imali jednu trbušnu plesačicu, ali tako u pitanju, imate taj neki akcenat na plesu. Bilo je ranije u D-modu isto, to je jedan video iz 2013. mislim. Tako da smo nastavili to. Ovog puta su četiri plesačice, četiri balerine iz Novog Sada i spojili smo to sa super predivnim ambijentom jednog novog muzeja Tera u Kikindi, koje savjetujem zaista svima da ode da posete. Jedan novi ambijent koji zaslužuje apsolutno svu pažnju. I tako da, eto, u tom ambijentu skulptura, one su imali tu ideju da praktično umetnički ožive skulpture igrajući oko njih. I onda su iskoristili našu muziku. Ta saradnja u stvari bila praktično je završena putem jednog multimedijalnog performansa koji se tamo dogodio i gde sam ja sam išao tamo da sviram sa njima, one su plesale, a onda smo iskoristili praktično to što su snimali prethodno na našu muziku da eto sastavimo, da uklopimo ovde kod vas na vašoj televiziji novi spot. Dobro, svi imamo svoju zaslugu, ili tako? Tako je. Vidjet će gledati uskoro, naravno, kad mi završimo razgovor i kako to sve izgleda ovako upakovano. Istanbul Night, iako do sada nikad, iako sam imala veliku želju ovde da nastupite, da odsvirate nešto, nije se desilo nikako da vas skupimo sve, ili tako? Jeste. Vi dosta svirate i po inostranstvu, to je meni zanimljivo. Jeste, to nam je ovako i ideja sve više da to nekako proširimo na festivali u inostranstvu. Mi smo prošle godine bili na Petrovcu na moru, gde je bilo zaista fenomenalno
čak imam jednu kompoziciju koja je na prvom albumu. Sam tako uklopio da ide sa zvukovima mora. I onda sam imali uživo, jel da, te valove uz kompoziciju, tako je bilo zaista super atmosfera. I hoćete da to što verodostojnije, jel tako? Da. A evo sad baš upravo smo u studiju i snijemo novi album. Evo mogu ovako ekskluzivno da kažem za vaše gledalce da će se novi album zvati Laila. Laila na hebrejskom znači noć. Zelda Istanbul Night, istanbulska noć. I praktično ja mislim da će izaći u martu mesecu. A, pa lepo vesti početkom godine. Da. E sad, ti si krajem prošle godine, odnosno mm-hmm. polovinom decembra, videla sam, na društvenim mrežama boravio u Parizu, ovoga puta ispred kvarteta, je li tako? Tako je, to da. Je znači, ja pošto sam predsednik udruženja Banat Arte Muzika, Banat Arte Muzika praktično pod svojim okriljem ima ta dva sastava, znači jedan je Istanbul Night, drugi je gudački kvartet Panonija. I sa grudičkim kvartetom Panonija smo krajem prošle godine imali tu čast da nastupimo u Kulturnom centru Srbije u Parizu i zaista je super prošao koncert. Ljudi su izuzetno zainteresovani za to što radimo. Mi smo tamo prezentovali praktično jedan deo tog našeg repertoara koji je vezan za aktuelne kompozitore koji sada pišu u Srbiji i aranžmane praktično etno muzike odavde iz Vojvodine. Tako da smo imali aranžmane rumunske muzike i aranžmane klezmer muzike. Mm-hmm. Pretpostavljam da je bilo dosta naših ljudi, tako, koji žive tamo, imaju u Parizu. Pa moram reći da je bilo više stranaca. Jel i da je bilo baš, da, lepa je atmosfera bila zaista i prišli su mi ljudi recimo iz zamisli iz Šrilanki. Onda naravno iz Pariza i naše, da, isto mm-hmm. neki ljudi, ali uglavnom je bilo mešano društvo, da. Tako da, da, i drago mi je bilo zaista, to moram da napomenem, jer pre sad već možda nekih 9 godina sam ja bio već tamo u kulturnom centru i mogu da kažem da konačno sada kulturni centar izgleda pristojno. Da imaju zaista sad uslove da organizuju kvalitetno sadržaje i da, jer s obzirom da je kulturni centar situiran da ne može bolje. On se nalazi bukvalno preko puta Bubura. Kada je sezona turista, tamo ispod prolazi milion turista, razumijete? Znači, da, to je odlične lokacije. Lokacija je savršena, tako da zaista treba taj kulturni centar da služi svrsi. E sad mene zanima, vama kao umetnicima verovatno je bio zanimljiv, inspirativan Pariz, ili da? Da, naravno. Jeste imali vremena malo da prošete, da naravno, uživate? Naravno, da. Ja sam već bio par puta, meni je ovo treći put, ali sam recimo sad prvi put išao u Muzej Orsay. Iskoristio sam trenutak kada smo imali slobodno, toliko sam zaista odživao, mislim, znao sam priču i znao sam šta mogu da nađem, ali svejedno sam ostao opet zatečen, naravno, uopšte ambijentom i naravno slikama, skulpturama koje se nalaze. Dobro, znaš kako kažu, Pariz je jedan od onih gradova u koji uvek se vratiš. Kad jednom odeš, uvek se vraćaš. E sad, isto što je bilo aktualno kod vas, održan je treći, ili tako, festival? Jeste, tako je, tako je. Jeste, znači isto udruženje Banat Arte Muzika organizuje praktično još uvek jedini u zemlji festival gudačkih kvarteta. I ja sam to nazvao kvart, ovo je treći put kako se država, prošle godine u decembru i praktično želim da pozovem sve vaše gledalce koji su zainteresovani za klasičnu muziku i ne, i više, jel da? I da dođu na sledeći festival Kvart, koji će se najverovatnije održati malo ranije, negde u novembru mm-hmm. mesecu. Dobro, još ćemo mi njih podsjetiti. Jeste, i još je interesantno da baš u Parizu je isto rođena jedna nova ideja, baš vezana za Kvart. Znao sam ja da će tamo da se stvarno ideje. Tako da
se nadam jednoj dobre saradnje sa Zavodom za kulturu Vojvodine, koji je izrazio zainteresovanost da nas podrži u jednom organizaciji jednog međunarodne radionice koja bi bila u sklopu festivala. Pa lepo vidi i nas tu da ubaciš ako možemo nekako da... Naravno. Zašto da ne? Hvala ti puno što si danas bio naš opet dragi gost i ja predlažem da sada vidimo onaj spot o kom smo na početku takve emisije pričali i da nam sva čula uživaju. Da. Pozivam vaše gledalce da posete kanal, YouTube kanal, da imamo sve naše snimke, da lajkuju, subscribe. Naravno da daju svoju podršku. Da. Hvala ti još jednom, a mi sada gledamo Consuegra. Consuegra. Consuegra.